Au, brate, kakav klip, samo spoznaje, ne mogu da verujem, e. Ništa, ljudi, idem kući da popijem mleko i idem u krevet, bukvalno ono. I veliki pozdrav svim mojim vrglačima i svim mojim najlepšim vrglačicama. Jedan poljupčić za sve vas, dobrodošli u novi klip. Dobrodošli u novi motovlog. Klip započinjemo na ne tako uobičajenom mestu, složit ćete se. Evo smo pored jezera Ćelije. Bili smo do mog sela, tako da vreme je ispoštovalo. Nije baš ispoštovalo u potpunosti, zato što je jutro spadala neka kiša, pa nismo mogli pre da se vozimo. Ali vozimo se, to je najbitnije. Elem, o čemu ćemo da pričamo mi to danas? Danas ćemo da pričamo o tome kako prepoznati pozera na motoru. Dakle, činjenica je da ljudi, da postoje ljudi koji voze motore zato što vole da ih voze. I postoje ljudi koji voze motore samo da bi drugi videli da oni voze motore. Tako, tako da podele i te kako očigledna, osim što nemaju opremu, uglavnom su i bez dozvole, a idemo i do ekstrema, a to je i bez registracije, znači nula. Od svega samo motor, bukvalno. Ostalo nula bodova. Ako ćemo da filozofiramo, postoje čak i ljudi koji imaju full opremu, opet su pozeri. Može to da se kaže i u dobrom i u lošem smislu. Zašto kažem dobrom? Zato što sam zabojbo mamu. Ali tako kad krenem da pričam nešto pa se izgubim sam u svojim ovim rečima, znači ono, ne znam gde sam pošao, da li sam pošao, da li sam došao, je. To je kaos, brad. Dakle, postoje i ljudi koji i imaju opremu, ali opet spadaju u ovu kategoriju pozera. I ja nekim delom spadam tu. Zašto? Zato što jednostavno vidjet ćete ih po gradu da se voze u full opremi. I ono, voze se polako šmekerski, što je meni skroz okej, što je meni apsolutno okej, zato što je to na neki način primer kako jedan čovek koji vozi motor treba da izgleda i kako da se ponaša u saobraćaju. Tako da, ono, to poštujem. A postoji oni koji, naravno, jel te, voze bez kacige, bez ičega i poziraju da se vide kako su oni bitni, kako su oni frajeri, kako su oni šmekeri. I jao, rupa, dobro, nije strašno. Tako da, ne, niste, brate, niste šmekeri, niste frajeri, niste cool, brate, niste ništa, ono. Zato što na takav način šaljete veoma lošu sliku o ljudima koji voze motore. I onda su ljudi koji zapravo voze zbog same vožnje i užitka i svega, koji su u manjini, jednostavno tu ispadaju i svrstavaju se u isti koš sa ovima. E, kad god vidite nekog, postoje predrasude o ljudima koji voze motore, ja ovaj, vidi ga, ovaj, to divljaci, to ovo, to ono, mislim, to i nije tako nužno. Ne mora da znači, može da bude, ali ne mora da znači. Može, a i ne mora bit. Odakle ovo kako užalj jedan put staje ovo, ljudi, alo? Alo, ljudi, šta je ovo, gde ste pošli? Ste pošli na kopavnik, bit će. Gle ga, ovaj indijanac nije upalio svetla, brad. Kako se čuje akrap, jao, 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 jedan aparatima, jao, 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 mogu ovako dujutro, jao, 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 jao. Okej, mislim da je bilo dosta. Ništa, da se vratimo na temu dalje klipa. Uglavnom su to ljudi na motoskupovima koji drže motor u blokadi 3 dana, ono, bukvalno. I auspuh im se, ono, zasija i bude crven, tako da
ja takve ljude jednostavno nemam poštovanje za njih, jer jednostavno nema svrhe, što bi rekao moj konstruktor sa Pointless je to raditi na motoru, jer ne ispadate frajeri sa tim što radite. Neko bi možda dodao da je jedan od ukazatelja na pozera na motoru chicken strips. U suštini to je neiskorišćeni deo gume i koji se vrlo jasno vidi od ivice do dela koliko ste maksimalno oborili motor. Ja iskreno mislim da je to glupost, zato što na ulici nema potrebe meriti. Ou, blica, telefon mi blica, op. Sad ćemo da ih zakitimo sa jednih 20.000 obrtaja. Tako da, staza je mesto gde bi trebalo tražiti svoje granice vožnje motora. Tako da mislim da chicken strips praktično ono, glupost. Tako da ja imam prilično veliki chicken strips. Čuj. Štek. Tako da ja imam poprilično veliki chicken strips i apsolutno me boli ceo za to. Pogotovo zato što je 190 guma na mom motoru i samim tim za širu gumu od fabričke koja je 180 vam treba mnogo veći lean angle da biste vi tu gumu oborili do kraja. A ja jednostavno ne želim da obaram motor do kraja na ulici, da ga spuštam na koleno ite i bilo šta slično, tako da jednostavno ne želim, pa neka priča ko šta hoće o meni, ono, bukvalno me briga, ja znam šta ja znam i tu se priča završava. End of story. Kad smo već kod chicken stripsa, neki od pokazatelja jeste istrošena guma isključivo na sredini, kao što je to slučaj kod mene, zato što je uglavnom gradska vožnja u pitanju i onda se motor ne obara dovoljno kako bi se ravnomerno guma trošila i onda se ona troši samo na sredini i onda imamo taj karakteristični profil gume gde se jasno vidi kako se upackala. Tako da to uglavnom ovim kafić bajkerima koji idu samo od kafića do kafića da se vide da voze motor su takve gume. Naravno i meni su, što je najjača fora, ali tako da ja spadam odmah u pozere na neki način, zato što se uglavnom vozim po gradu. Da ispoštujemo braću. Tako da u suštini tomu dođe to, čak i ako vidite nekog da vozi u majici, ima samo kacigu od opreme i onda se gasira tu po gradu, znajte da je pozer, jer jednostavno žele da ga svi vide, da ga svi čuju. Zapravo ja sam shvatio da sam jedan veliki pozer na motoru zapravo, dok pričam sve ovo sad, brat. Imam chicken strips, kocka sam i zadnja guma, vozim se samo po gradu, poziram se u kombinezonu. Au, brate, kakav klip samo spoznaje, ne mogu da verujem, e. Ništa, ljudi, idem kući da popijem mleko i idem u krevet, bukvalno, ono. Šalim se. To bi bilo sve što se tiče ovog klipa, nadam se da se isti svidao, ukoliko jeste i ukoliko smatrate da je bio vredan vaše pažnje. Podržite ga lajkom, podelite sa svojim prijateljima, recite za Fucking Riders, pretplatite se, odnosno subscribeujte za još ovakvog sadržaja i do sljedećeg klipa, ljudi moji, vidimo se. Ćao, čao. Mm-hmm. All that I would have when I flipped it in a double.